kao što ste videli, produžili smo taj rok na još 4 meseca. Pa zato što ja mislim da je najbolje da mi medije privatizujemo. Pa neka svaki gazda radi šta hoće i kako hoće. Da imamo tržište u medijskoj sferi. To je ono što mislim da je svetski standard, evropski standard. Niko se nije radovao o tome, upravo zato je vlada taj rok produžila do oktobra. Ali lagao bih vas kada bih vam rekao da mi ne želimo privatizaciju u medijskoj sferi. Pa svaki nam je gradonačelnik sliku svoju ljubim na svakom lokalnom državnom mediju koji plaćaju građani. I svaka je ta televizija u minusu po 10, 20, 30, 50, 100 miliona. Kao i radio stanice. I svuda imamo samo probleme. Ali evo, bit ću spreman da saslušam još jedan put zajedno sa Tasovcem i da vidimo šta možemo po tom pitanju da uradimo, ali prosto naše je da napravimo zdravu ekonomiju, naše je da napravimo zdrave uslove za sve. Jer kada to izdržavamo, onda morate da kažete svim ovim ljudima ovde da od svakog od njih uzmemo neki dinar da bismo platili plate ljudima u Radio Jugoslaviji ili Radio Srbiji danas.